Pesma? Rođendan je tvoj. Sada njome izazvano ćemo da napravimo jedan vlog koji veze s mozgom nema, ali o putovanju u Beograd da proslavimo Jelenin rođendan dovoljno je. U putovanju kroz vreme, znači vraćamo se vreme unazad. Vreme unazad, jest. Eto, znači početni moment je u tunelu sred mraka. Kako je tekst? Da, Zašto? Ja bi sedala pored naših prijatelja. Čekaj, moramo da vrati napiše. Ne, moram da vidim tekst. Ne može ovako. Gdje je ovo, vrate, negde pozadi. I dok oni sede, svi zajedno u redu broj 5, Kum i ja smo daleko, baš daleko. Sad, si zbunjen? Kako čovjek od 2 metra sedi u avionu? Ako vrata, da vidimo pozade. Ma nema toga ništa, bit će puno ko prknu. Testing, pošto avion nije bio toliko pun. Tu je Kumarić. Sletili? Kumarić. Ne znam gdje je ostatak ekipe, ali sletili smo, hladno je. Miriše na sneg još uvijek. Koji je januar je 15, 17, 18, 19? Ali nama nije hladno, jer smo se akumulirali toplu energiju u Emiratima. Ona je tu već, ti si izašla. Kad pre? Ja sam brzo. Ti što je srećna. Dođi da se poljubimo jedno, molim te. Šta je sa aerodromom? Ne znam da li Jelena dočekala Đoletom kofer, mi svi čekamo Đoleta. Da li ćemo biti uhapšeni? Snimivamo, svi su se nabili na šalter, kao da kofer neće izaći. Stanite iza žute linije, priđite prema vašem koferu. Idi reci, idi kaži. Projekcije za sutra? Opet je masa. Evo večeras krećemo sa sarma, gibanica, supa vruća, da se okrepimo od dalekog puta. Da se zamasti želuc, sutra može se udara jako. Onda jedno dvije slave sutra prepodne. Đole, nemoj se vežati, dajmo. Đole, čekaj kofer. I onda krećemo, ni pošto Jeleni da se stavi onaj jedan, znači 40. Za mene čista čaša, ja imam ove. A si antibiotike da? Nisi, ti sam već završio. Ovo su ove za razbijanje kamenja i šećera. Je stigo, jelo? Jao, ajmo. Pa sad piše. Aj nek nam je sa srećom da ovo isteramo i... Đole, dočekao kofer. A onda... Ne. Je voliš da dođeš u Srbiju u januaru? Volim. Haos. Kome je falio sneg? Evo ga. Meni jeste, zato sam došla. Evo ga. Gdje je, znači, ne prestaje. Nismo mogli na žurku, jer je kafana zavejan. Ćao! Roditelji mašu, ispraćaju čeru. Ulazi ne zanimljivo. Idemo, meni ko da je rođendan. Čuje se ram pam pam. Čekaj se ne zaklanja. Drži vrata, panika! Jebote kako cimao, čeče. Možete riknem. Nije naivno. Evo ih, stigli su! Pogledajte sada kako je drugačije si dočeli. O, matoričke moje, kakvi ste mi lepi. Ajde na selfie i ti da budeš. Šta bi to? Kako si lepički ti lepi? Ili da se sve, a ja sve što imam za tvojim 25. Žaljenu noć mene, te mi sušila svoj ner. Ne bi bila u tvojim 25. Da je povoja dušu nam zavere, ja ne voliš to je kada
ja ga volim što je takav veselja. I ona, sjedimo se istim stolom, čutiš ti, čutiš ja, gasimo slavko kolo vatru u grudima, ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom, samo da se nismo sreli, neka smo, Moja Julija, ti si moja Julija. Imam svet pod nogama, a meni treba tvoja ljubav. To je jutro posle i glas za jutro posle, dragi moji, drage moje. Kako ste vi, kako ste spavali? Nismo spavali, ali nema veze. Veseli, radosni. Mrnđa se pitica, mrnđa se za oporavak. Kako je bilo? Bilo je top. Nemoj dok jede. Aerodrom. Novosađana. Lala još nema. Ali kasno iz Beograda, ne iz Novog Sada. Beograda kasno, to je sa Terazija. Idemo pitu. Malo da se oporavimo još malo, dok ima da se udara po piti. I to je to. Sad svema okej to prošlo. Ništa, sad kad se svi nađemo gore, sabraćemo utiske. I kući. Lagano. Gde ste bili? Ostali smo, doručkovali smo hleb kifle, onda pepine knedlice, onda ručak na dedi. na babinju. Gde smo tu mi? Bili smo na babinju. Mi smo jeli hleb i kifle, sad ćemo i onda jedemo. Kad bi pogledali. Gde si lepa? Toliko o entuzijazmu, klembešena lica, umornih alkoholičara iz Novog Sada. Gdje je ovo da okačim? Da okačim na YouTube, šta ne? Okači slobodno. Možda nas neko plati da idemo da... To dobro. Dakle, možda? Možda nas neko i plati da odemo neke Maldive ili... Jedino ako te ja plaćam. Nisam siguran. Što se kao pojave. I sad ide jedan dugačak snimak trake koja samo ide, prazna, mrtva, i tako odjavljam.